Ćao svima! Danas ću vam pokazati kako da napravite ukras za ruku koji vidite na vašoj levoj strani video snimka. Za ovaj projekat vam je potrebno sledeće. 2 mm tanak lanac dužine 6,5 cm. Zatim 3 mm tanak lanac dužina od 7 cm i 4,5 cm, ali vodite računa, ja sam birala dužine lanca prema obimu svoje ruke i obimu srednjeg prsta, tako da vi korigujte ove dužine onako kako vama odgovara. Pored toga potrebna vam je i zakačka za narukvicu ili ogrlicu. Ja sam imala ovu malo veću, možda bi dobro došla manja kao na ovom zlatnom ukrasu, ali kako god želite. Potrebne su vam takođe 3 male alkice čiji je prečnik 4 mm i potrebno vam je 8 alkica čiji je prečnik 5 mm. Zatim, potrebno vam je parče skaja ili kože koje je debljine 1 mm. Ja sam prošli put, kao što vidite, ovaj zlatni ukras birala zlatni skaj, sada biram neki mat srebrni skaj. Vi odaberite ono što vama najviše odgovara i najmanja dimenzija tog materijala treba da bude najmanje materijala koliko vam treba za izradu ovog ukrasa je od 5 puta 10 cm. Takođe vam treba parče kože istih dimenzija, znači 5 puta 10 cm, koje je debljine 2 mm. Od pribora za rad potrebni su vam lenjir, olovka, može i gumica, šestar, papir dimenzija najmanje 5 puta 10 cm, zatim mala klješta, potrebno su vam 2 para malih klješta, pošto radimo dosta sitne stvari sa njima i potrebna su mala klješta, ali ako nemate mala, mogu i velika, ali namučit ćete se. Zatim zumbalica, kao moja, ne mora da bude, ali je potreban onaj najmanji nastavak. Zatim lepak, naravno, bez koga ne radimo ništa. I najobičnija četkica za likovno, debljine 5 mm, pošto njome mažemo lepak na male površine. Prvo uzimate parče papira, lenjir, običnu olovku, šestar i makaze. Nacrtat ćete 3 trougla, jednakostanična trougla. Prvi trougao ima jednu stranicu 3 cm, drugi trougao ima stranicu 2,5 cm i treći trougao ima stranicu 1,8 cm. Dakle, nacrtajte 3 jednakostranična trougla, kada ih nacrtate isecite ih. Sada ćete uzeti parče skaja ili kože koje ste odabrali da se vidi na vašem ukrasu za ruku. Uzet ćete sva 3 trougla koje ste isekli, prvi najveći trougao preslikat ćete jednom na skaj, drugi trougao čija je stranica 2,5 cm takođe jednom i ovaj najmanji trougao precrtat ćete 2 puta na suprotnu stranu skaja kao što vidite na video snimku. Kada ste završili sa precrtavanjem oblika trougla na ovaj skaj, uzet ćete makaze i seći ćete ova 4 trougla. Za ovaj korak bit će vam potrebna ona 4 trougla koje smo isekli, zatim ono deblje parče kože od 2 mm, četkica i lepak. Uzet ćete ovo deblje parče kože, okrenit ćete ga na suprotnu, onu hrapaviju stranu, zatim ćete uzeti lepak i četkicu i namazat ćete površinu kože lepkom, lepo natopiti lepkom, ne da preliva, onoliko koliko je potrebno da se sva ova 4 trougla smeste na tu površinu koju ste namazali.
Sada ćete uzeti ova 4 trougla od skaja i zalepit ćete ih na ovaj namazani deo kože. Koristite se prstima i drugim delom, zadnjim delom četkice da biste pritisnuli skaj na kožu. Jedna napomena, ne pritiskajte jako četkicom na skaj jer ga možete oštetiti. Kada ste završili sa lepljenjem trouglova na kožu, ostavite da se lepak osuši. Kada se lepak osušio, uzmite makaze i isecite trouglove. Sada će nam trebati zumbalica, ali pre nego što počnemo da bušimo rupe, uzet ćemo ovaj zlatni ukras koji sam ja napravila i pogledat ćemo gde sve treba da obeležimo rupice na ovim trouglovima. Sada ćete okrenuti trouglove na suprotnu stranu i na njima ćete obeležiti gde ćete bušiti rupice. Sada samo pratite video instrukciju. Kada ste obeležili rupice na trouglovima, uzmite zumbalicu i probušite rupe na tim mestima. Kao što možete sada na snimku da primetite, ja sam donje uglove, sva 4 trougla skratila do rupica. Nisam dovoljno blizu uglu izbušila ove rupice, zato sam iskratila da bih mogla kasnije da ih spojim alkama što ćete vidjeti u narednom delu snimka. Ali to ništa neće umanjiti izgled našeg ukrasa, ako se i vama to desilo, samo skratite uglove do rupica i to bi bilo to. Sada će nam biti potrebna ona dvoje manja klješta i sve ove alkice i lanci i zakačka koje vidite na snimku. Sada uzimate jednu veću alkicu, otvarate je uz pomoć klješta i stavljate je na donju rupicu najmanjeg trougla, odnosno poslednjeg trougla u ovom nizu. Kada ste alkicu ubacili kroz rupicu trougla, opet klještima zatvorite je. Nakon toga uzimate opet veću alkicu, otvarate je i provlačite kroz drugu rupicu ovog istog trougla. Ali ne zatvarajte, nego uzmite sledeći trougao u nizu i njegov u donju rupicu takođe ubacite na alkicu i tek onda zatvorite. To ćete isto da ponavljate i sa sledećim trouglom i sa onim najvećim prvim u nizu. Kada ste zakačili poslednji najveći trougao u ovaj niz, uzimate veću alkicu, treba da je provučete kroz desnu rupu na najvećem trouglu, ali je ne zatvarajte odmah, nego uzmite lanac, onaj koji je dužina 4,5 cm, provucite ga takođe kroz alkicu i onda je zatvorite. Nakon toga, kada uvučete ovaj kraći deblji lanac kroz alkicu na
desnoj rupici, to isto radite na levoj rupici, dakle uzimate ovu veću alku, otvarate, provlačite kroz rupu na trouglu i takođe stavljate na tu alkicu i ovaj lanac od 3 mm debljine koji je dužine 7 cm i tek onda zatvarate alkicu. Sada ćete uzeti ovo najtanje parče lanca, jedan kraj ćete uvući kroz ovu malu alkicu, kada navučete taj kraj, provući ćete i drugi. Kada ste navukli lanac na alku, provući ćete kroz ovu veliku alku na donjem delu ukrasa i kada je provučete, samo je zatvorite. Pošto smo završili sa dodavanjem lanaca na ovaj ukras, sada ćemo dodati ostatak alki i zakačku. Jednu veću alku kačite za kraj lanca na desnoj strani ukrasa, a zatim ćete dodati i ove dve manje alke. Sada treba da zakačite i ovu zakačku, ali na levi lanac ukrasa. Uzet ćete veliku alku, otvorit ćete je, provući ćete je kroz lanac, zatim ćete na alku dodati zakačku i tek je onda zatvoriti. Kao što vidite, ja sam zaboravila na ovu drugu manju alku da je zakačim na ovaj desni deo ukrasa, pa ću to sada da uradim. Ovako na kraju treba da izgleda naš ukras za ruku. Ukoliko vam se svideo moj tutorial, zapratite kanal, ostavite komentar, lajkujte. Ćao!